Bobane! Bobče, sine, dojdi malko ovam. Evo me, tati, idu. Bobče, sine, ajde da sredimo, sine, tu zimnicu, tato što ga donese. Prvo, kumanovsko cveće. Praz da reču. Njega ga donese. Znači, ja da donesu praz, tata. Te ga tu do vrata, zem. Pa tate me, ovo je samo jedan struk, što ke pravimo s njega? Kako bi što ke pravimo sa snijega? Pa majka ti ke napravi banicu, be, sinko. Pa evo, možda napravi zeljanik sa spras. I pa tate me, ni zeljanik se pravi sa zelje, nije sa spras. Pa zelje, evo, i zelje ima. Daj ga to zelje. Malko. Tate me, pa sa ovoj zeljče što ke pravimo? Pa što poprvo, da li da ga čuvamo za sarmu, da li rezanac da pravimo? Rezanac nemoj da ga zboriš, Bogane. Pamtiš li ujko ti kad dojde pred 2,5 godine i kad počna da pije od onu rakiju? Da ima smo rezanac, teše tačno toj kilo što ga beše do ne rakiju da si ga ispije. A tate, a meso, kamo meso? Pa meso kopan, videli ga pregasko frižider. Ама to je malецко kopanče, koj ke ga jede? Kako koj ke ga jede? Svi ke ga jedemo, Bobane. Majka ti ke si povede malko red sa stoj stavljanje mesa u svako jedenje. Znači ponedeljnik, orista sa skopanče, da zamiriše, ke si izvadi kopanče, u vtornik, znači, sprema se tavče kompiri, pa sa skopanče, nek se vidi raskažle, dopće. Bogato. U sredu klin čorba, posti se, Bobane. Klot. Četvrtak postna supa pileća sa skopanče. Razviraš? Nek se vidi raskažle. Neka ima. Petak, tavče garče, posti si u petak. U subotu, da ne se zabravi koska da mu se dade na kući. A tate me, a zeljče kad zeljče? Kako be, Bovanče, kad zeljče, ve, sineve? Pa za slavove sveti Nikolove, sinkove. Pa kaj ne dodem ljudima, ako treba me, pa kaj na 4 ke si seče i 1/4 ke se nasecka, se stravi pred ljudi da se vidi i crveno sočeno zgore. Tate, pa što da si seče glega kolicko je? Aj sad ne navanjem, odnesi ovo u podrum, aj. Dobro me, tate, dobro. Ajde. Negi se ugađave sve donesi, sve nema, majko.